Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Nemoj se sad ostavi. Pozdrav granici svetlo se. Evo, Ivan me sabotira u potpunosti moju kreativnost. Nemoj dirati sad kad si uključio. Ivane, pogled je bio leden. Dobrodošli u... Ajde, šta ćeš? Aaaa, jesi sad sređan. Ma de me sramota boš. Basket. Ti poštani ne učestvuješ tako. I'll never gonna dance again. Šta opet sad ovaj zajebava? Hajde čovka, čeka se na tebe u studiju. Evo radici svetosti, vidite kako slušamo ovdje kvalitetnu muziku. Ovo mi Ivan preporučio za dan. Da se smaži, ne znam šta ću upustiti. Nemaš pojma. Jesus. Kockica. Kocketi. Pa da mi glavu džaveća. Sjetiš ono? Pozdrav, dragi radici svetlosti. Tu imamo ovaj... Daj, brate, kuće mikrofon. Ovako je moj deda tapšao. Oduševno. Ove, teli smo danas da... Vidim te, zli mozgu. Hteli smo danas da popričamo sa vama. Ovako bi Ivan izgledao da je u Indiji. Preterala ti to komentaru. Nemoj Ivaniću. Ako pustiš još jednom ovog iza oblaka. Hteli smo da popričamo sa... A ne, pa zašto mi to radi? Pa zanimljivo mi to. Jer može sad više. Hteli smo da popričamo sa vama danas, ovej... Propali vodite. Ti sećaš te emisije? Jo, kad sam bila mala. Tato puštao ono tup nedeljom. Ja to nisam slušao. Jo, to je bilo, morali ste. To je slučajno ako pisteš nešto odmah, ono tanjer u fazi. Svi su morali da se smeju tim šalama. Ćao, nema više. Hteli smo da popričamo... Hteli smo popričamo sa... Gledam tvoju facu. Na tacu. Kao, upravo je stigla vest sa terena. Stigla je upravo vest sa terena. Gojković potpisao ugovor sa komunalnom opštinom. Dragi ratnici svetlosti, upravo dobijamo vest iz Vortexa direktno. Brzo da skočete na noge, da pustite muziku. Ovo je moj najnoviji vid. Flash dance. Hteli smo da popričamo s vama nešto, a to je sad znači ozbiljno. Hteli smo da popričamo s vama. Hteli smo s vama da... Hteli smo da vam kažemo nešto. To, brate. Hteli smo da vam kažemo nešto danas. Mnogi od vas se javljaju na mail i pitaju razna pitanja. Na ta pitanja smo već odgovorili 3 zilijardi miliona puta. Mnogi od vas i dalje nastavite da mi se javljate, to jest da nam pišete i ono kao ispričate celu životnu priču, koji je vaš problem, kako ono. Mi ne odgovaramo, mi ne radimo nikakve konsultacije. Znači to, mi se time uopšte ne bavimo. Iz tog razloga, baš zato, koncentrišiš me, smo otvorili forum da jednostavno možete da odete tamo, da pročitate teme, da se informišete o stvarima koje vas interesuju i da nađete odgovore na pitanja koje vas interesuju. I sve je na jednom mestu i možete da komunicirate, pričate sa ljudima koji su predivni, koji su na forumu aktivni i ono, koji će vam sa ljubavlju odgovoriti. Forum Ivan uređuje kao ono... Pomahnita. Ove, aaaah. Stvarno mi glava izgleda veća. Nije neko zato što si ti iz Grmeća, ja sam iz Gornjeg Grada. Da, iz Grmeća. Da, ispod Grmeća. Ispod Grmeća. Tako ste pomijeli. Ono kad je svom prišla kod laki u vojskoj. Napu je medvedina. Tako je nas to mix. Ne vem nešto.
što mi toplo, evo ti imamo od ćebe. A daj više od čega kažem. E, dečko. Mi ne odgovaramo na mailove, a i... Odgovara robot. Odgovaraju naši kerovi. Šapićama kuće ovako, alfabet. Mene poručić. Da, mi, kad postaviš pitanje na forumu, pa kad ti neko govori, onda je to tu za sve ljude koji traže to na internetu. To je ono poenta između ostalog. A ne sad ono da svako odgovaramo individualno na e-mail. A sad ako neko baš ima neke ono lične stvari koje ne bi iznosio i tako dalje, mi to ni ne radimo. Da, mi se ne bojimo time. Mi se ne bojimo time i... Zato smo smatramo i te... da baš te neke kao, ja, moja lična situacija, ne znam, meni je ovo, meni je ono, meni je ovo, što je poenta u tome koja je to lična situacija, zato što svi imaju neku ličnu situaciju i na sve se primenjuju ista pravila, ista razrešenja, iste su tehnike, da li je ono, te imao problem neki zdravstveni ili ovakav ili onakav, uvek se radi na isti način. Znači, te sve vaši ono, lični problemi, nama neće ništa pomoći da rešimo vaš problem, jedino što može da pomogne je da vi rešite sami taj problem. Zato smo i otvorili planeta. Taj forum, zato smo to pokrenuli, zato što je najbolje da sve te stvari budu javne, da svi mogu da pročitaju i svi mogu da se informišu i svima može da bude bolje, svi mogu da se iscele ono od svega i od svake situacije. A ne sad da mi sednemo i da potrošimo vrijeme koje ni nemamo, na te stvari da to sad samo sa jednom individu. Znači mi to ne radimo. I zato svi vi koji se javljate i pišete mailove i sve to, znači mi smo ultra počastvovani što se vi uopšte javljate i mi to ultra poštujemo. Da. I baš zbog toga, zato što to poštujemo, smo otvorili taj forum gdje možete da interakujete sa ljudima i sa nama i da se družimo i da postavljate pitanja, da otvarate nove teme. Svako može da otvori novu temu, svako može da pita pitanje. Niko na našem forumu vas neće ismejati i reći da ste glupi, da niste na dovoljno duhovnom nivou. Znači toga nema kod nas na našem forumu. Znači mi smo skroz normalni ljudi i svi smo na istom i svi bukvalno prolazimo kroz isto. Mislim, ne bukvalno iste situacije, ali ono vrlo, vrlo slično. Svi napredujemo, ono, tražimo svoje odgovore, borimo se sa svim živim, sa ono, otporima, lenostima, bolestima, otkud znam, ono, nekim glupostima. A svako ima neku svoju ličnu situaciju. Da. I nije uopšte naglasak na tome, u celom ovom radu na sebi. Nije fora se ti fokusiraš kao, ja, moja situacija je takva i takva, to te neće nigde dovesti. Znači, svako ima neku situaciju i to, ta tvoja situacija, to je samo jedna priča koju ti pričaš tako ljudima, da bi ispričao kako ti, tebi je baš najteže i ono, ti baš ne možeš da rešiš kao svi ostali, nego tebi treba poseban tretman. Znači, da. To jako je nešto vas... što mi ne zastupamo. Mi zastupamo da svako ima jednaku priliku u životu, jednaku šansu, jednako mu je teško sa njegovim problemima kao što je ono čovjeku pored s njegovim. Mi kad smo krenuli se bavimo tim pozitivnim, u stvari pozitivnim razmišljama, radimo na sebi. Da. Kad smo krenuli radimo na sebi. Mi nismo imali nikakve... Uzeo si sve jastuke, Ivaniću. Bratki. Evo, znači kad smo... krenuli da radimo na sebi u svo i dan danas do dan danas i tako će uvijek i biti. Nismo mi nekog cimali, nismo mi nekog pitali nešto. Čovječe, kad ti hoćeš nešto da razrešiš, ti nađeš način. Ne treba niko da te vodi, ne treba niko da... Ma već ti je dovoljno vodstvo, to što su ljudi odvojili vreme da urede vide, da urede tekstove, da napišu knjige, da... Tvoj problem nije ništa posebno poseban, ono, svi mi imamo bre probleme, razumeš, ono, svi situacije i tako dalje. I ako ti želiš, ti ćeš naći u milion, ono, rešenja, ti ćeš naći svoje, a ima ih bilion, bukvalno bilion. Baš sad ovo Mindshifta što sam slušao, čemu je baš o tome priča. Kad kažeš nekom kao ono, kao, ej, ja imam problem, ali ne znam kako da rešim. Ma ti nećeš da ga rešiš, ti da hoćeš ti bi našao kako, sam bi našao, ima na razumeš? Bukvalno nema više to što nema, ono i nije dostupno i nije negde već napisano ili u videu rečeno ili... Znači bukvalno samo radi. Tu, taj rad na sebi to nije ono, e dođeš, to se napisuje na forumu onim pravilima.
Ovo bre nije restoran brze hrane, dođeš i naručiš hamburger. To je nešto što radiš bre godinama na sebi, razumeš? Ne, nije to neki magični štapić kao ej, kako da zamahneš štapićem ono i koje reči da izgovorim da bi mi nestao problem, razumeš? To je nešto bre što radiš godinama na sebi. Pročitaš tonu knjiga, gledaš tonu videa, tonu tekstova, oslušaš audiobookova, ono, radiš vežbi, pronađeš sebe, znači to je nešto trajno, to ne radi se uopšte u tome da ti rešiš sad jedan svoj problem, ono, i da ti neko drugi da rešenje. Neko, brate, da ti na sebi malo trgneš, ono, se iz ono uspavanosti i matriksa, razumeš, i da kreneš da radiš na sebi. Kad je na forumu... Pronađi ono što te interesuje. Kad na forumu se postavi pitanje, onda imam i voje da odgovorim, u smislu, ono, doće još neko s istim pitanjem i ono, daš mu to da pročita, razumeš i to je to. A sad da nekom lično odgovaraš na mail samo za njega, znaš ono koliko je to mailova i koliko ljudi različiti. I na forumu nismo samo mi, imaš desetak super ljudi koji ono, su non stop aktivni i neko od njih će već odgovoriti. Kad kreneš u te neke pozitivne promjene, jedna od najbitnijih stvari je ta da pronađeš sebi podršku. Ako si sam u tome, najteže će ti biti i najlakše ćeš posustati. Da. I to je nešto što smo sa ljubavlju od srca želeli da doprinesemo, a to je da napravimo tu našu malu zajednicu. I mislim da smo u tome i uspeli sa ovim forumom. Yes. Jer ta podrška je nešto, to je ono kao ono, alkoholikus anonimus. A znači ti samo da viš da postoji još neko ko razmišlja na taj pozitivan način. Eto ti tvoji vide i imam ja tih par videa s tobom. Ali mislim baš na forum, baš na zajednicu. Pa da, pa hoću da kažem, samo ako uspijem završiti rečenicu. Hoćeš. I na forumu ono, više ljudi... Prosto ono ljudi, imamo jednu super temu, kafić i tu ono bukvalno se zezam ono i kad osjećaš tu pozitivnu energiju tog da, zezanja i ono u svemu tome ima baš puno radosti. Znači to je ono što je super faktor svega toga da nisi sam, da osjetiš da ima još ljudi koji tako razmišljaju, koji se zezaju u vezi svega toga i tako dalje i tako dalje. Ono poenta je da... Nećemo radimo individualno s nekim, nego ako ćemo se radimo nešto, to ćemo na forumu, u zajednici, ono, da više ljudi učestvuje, da više ljudi benefite od toga i tako dalje. Ti stvarno se to reguliše, ono, na vreme. Imamo sve preko 10.000 postova, od tih 10.000 postova nijedan bukvalno nema nikakvu negativnu sadržinu, znači ono... Da, stvarno je forum koji će vas podići, podići vam vibraciju i raspoloženje. I forum koji se stalno održava, znači ja to držam kao ono... Znam ja sad i kad ja postavim ovaj video da ćete vi i dalje nastaviti da pišete mailove, što ja razumem, zato što ljudi ono... Što se napuniš? Vide negde video ili ne znam šta, ni nemaju pojma za naš sajt ili za naš Facebook stranicu ili šta znam za forum i onda tako dođu i pitaju pitanje i šta znam. Znači ja to skroz razumem, ali malo se malo istražite pre nego što pitate. I definitivno, ajde još jednom da ponovim da ne šaljete svoje ono autobiografije na naš mail zato što se mi time ne bavimo. Najbitnije ljudi da ste pozitivni, da hoćete promjenu, da hoćete da vam bude bolje i da ste ono, da imate tu volju u sebi, da ste voljni da se menjate. Smoothie ili smoothie? Smoothie. Smoothie? Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha.